Evo ti, gledaj. Šta? Kaj se tako umrda? Pa ne sme. Oj, pa tu nema leže unutra. Amil ima mikrofon neki jako dobar. Sad ću da ga testiram, vidim kako izgleda. Tamo usput radimo review Amilovog vlogmaša. Gleo, review Amilove kese, šta je ovo? To je Nela, zato se. Sir nije bio dobar kad je bio topao, da im da će biti dobar kad je hladan. Gadno i dalje. E sa bitne, znači testiramo zvuk. Ja ću svo vrijeme da mljackam, da imam dok se čuje to mljackam i da se dobro čuje. Ej, ako imaš slušalice, mene goca možda čuje. Čuješ? Evo je story time o youtuberu koji snima vlogmaš, nije znao šta da izbaci. Izlazi u klubove, slušaju se Nidu. Svaki dan mu je bio kao rođendan, ali nije svaki dan bio kao vlogmaš. Edim, ako zatvorim vrata... Jel me čuješ? Slušaj ovo. Se dobro čuje kako šaptim? To je samo ti čula? Ne! Sad ga mi smrdi, moram Šta si pojeli? Su Saro. Nisu, ali hlad. Posle jede hleb. Posle Sare malo leba. Boj, s tim normalno, vrat. Yes. Bila masna Sara, pa malo ugasiš mast, a? Šta si ja? On ništa nije mogao dovati. Nije dovati, gdje je Sara? Šta je ovo? Što nismo hleba? Šta je ovo? Šta je to? A? Jeo si sarmu? Znaš da imaš probleme sa stomakom, ćeš imat proli 3 dana. I opet si jeo sarmu. Kako si tako bezobrazo? Sramota. Tako je, pokri se. Pokri se ušima, sramota jedna. Veš mašina izgleda, ne znam kako je iscurla voda iz veš mašine. Kako je iscurla voda sa... Zna se, zašto ušao je malo pre u WC. Gde si ti? Šta je on u WC-u? Kako si smjela to da uradiš? Hlad! Aaaa, bro! To došto ti uče pojao sarmu, a? Hlad, ne smiješ da menjaš ishranu. Zato on cijelo jutro sjede ispred WC-a. Sjede ispred WC-a. Čeka da svi završimo. Čeka njegov da on ide. Šta se usro, hlad? Gdje je srao? Pizu. To nije. Idi, bre, slupa će se budala, evo. Ja sam danas nešto jako happy. Bravo mi. Najsrećnija sam do sada od svih vlogmaša. Nice, ja nisam, me boli glava, jutro spopio sam neki dan, me boli glava. Iskoristit ću tvoju pozitivnu energiju. E, dar je pogledao, težak život majstorski. No jest, brate. To to, brr. Aj pravo da je podigneš. Teško i dalje u tri lije. Teško. Ali izvodljivo. Izvodljivo? Izvodljivo. Nešto stavim ispod neki karton ili neki plastik. A, imam ja karton, sad ću znaviti. Pošto je ovo vlog, maš Dario, mora biti novogodišnji karton. Opa. Ja nisam je ovo pravila. Opa. A ti za karta? O, curi govno. To je curlo mi rogu. Kupe makijera. Kijela. Ima puno kilo tegova. Da mi daš 70 kilo tegova, ima ja bi lako iznan. Ovo vir ne da hvataš. Viš ako su mi prsti crveni skroz od vatanja. Ko sam si isekao nešto? Malo da probam da ugotim pa da se spustim. Nema zašto se ugotio od džubre. Nema da biti Dario, nema da biti Dario. Opa, Dario. Daj sam džepo, daj sam džepo. Dovolj to. Ne da čisti, ne da čisti, ne da. Dobro, ali se stavi. Prvim što je počeo snimat, god znako šapit će sebi. A mogli bi opet snimat klip, menjam kola sam ili unutra čistit kola. Kad budi serijal, jedan mesec. Što mi nikad ne kažemo idem kod Aleksandra? Ljudi, idem kod Aleksandra. Ne znam, tako zovem ga Vesić, on čovjek postao Vesić. Uspjeli smo se spakujemo, veš mašinu i sve. Nismo mu ništa rekli. Šta ako ne budemo ga popraviti? Pa ništa, vraćamo u kuću pokvarenu mašinu. Ali Vesić se ne može popraviti, pa to je ono... Malo se sad si ga uvredilo, on kad bude gledao ovaj klip moće ovako... Ja mislim da neće biti dek. Moram to da uradim.
20 do 5, a mrkli mrak je 40 minuta sigurno. Znači šta se dešava da je u 4 toliko mračno, i ova kiša toliko gusto pada, da je ko magla. Znači niš se ne vidi, brate. Ovo je toliko naporno vožnje, ovaj pada i gde se sakrije ovo mrako, brate. Znači ja nisam vidio ovakvu noć. Ne pamtim, brate. Gde je čeka s njim tablo? Čeka si ja jako tablo, ne vidi se ništa. Gde si ja, brate, gori, gledaj. Oh my god, Dario! Padi. Stigli. Dario! Pogazit će me neko, brate, ostaje si mi na sred puta. Vesić je rekao da nećemo prepoznat kuću. Pa ja sam gledao naš klipove, ali opet dugo nismo bili u gostima, stvarno. To ovdje je moj auto. Uje. Brate, jako dobro. Brate, vidiš što je dobro. Jako dobra kuća, pogledaj unutra, brate, kako je lijepo. Još da idemo u rikverc. Može još pola metra, to da još malo. A trebamo da vadim nešto iz gepeka, pa zato. Ništa mi ne govori da sam samo za metar naprijed da mogu dva auto stati. A, da. Gdje si ti? Hoćeš malo proširivati posto? Ne, može gotovo. A ne može? To je to. Šta je to? Vešno širno? Poslavljena vešno širno. Nemoj zesti. Šta će s ti? Popravimo zajedno, vrati. Aj, vrati, možeš popravit ćemo. A ti znaš da ja nemam radionicu. Bić to u sobi ćemo popravit. O, ovo je. I hodnik i sve. Gdje je hlad? Dolazi vam. Aj, dođi. Ovo je odlično. Sve ima. Da, sve. Što skračeš, vopi? Znači, bit ćeš trojan, a? Jel si već u štrojan, a? Bit će, bit će. Bit će. A Krivić vidi njega. On je isti dobro. A njegi hlad da se uvijek piše ovo. Njega, kajmi. Znači, koliko mi je čudno vidjeti ovo što ovdje, znaš? Aha, aha. Čudno se osjećam ovdje. Da, da. Mi smo pre Parize smo bile. I to baš dana pre Parize. Ne, bile kod mene, ne pametiš. Da. Baš dana. Godinu dana možda. Godinu dana. Godinu dana. A dobro, ti si bio kod nas, da. Pa da, ja sam. Visiš šta si spremao? Sprema se još uvek. Evo ga. Nešto se fino krčka. Ima mi pasulja. O, a to Dario omiljen. Nemoj meni pasulja. Znaš kako radi s tom ovako njega. Jedina stvar koju Dario ne ode, da je pasulj. Stvarno? Da. Pravi domaćin. Pa šta će ono? Da vidim gosti ti ono zrano, znači ono vrate. Praviš, može sutra. Nema se sancija ono. Osim što se čuje, znači ja možem da zatvorim dvoje vrata da bi snimao klip. Toliko se glas čuje. Ono uđeš u vece, ono ovako skakuće malo. Onaj kajiš samo spao. Ja njega namestim, vratim ga, opet lupa levo desno i opet spadim. 99% se ležaju. Nekome sam teo da popravim tu mašinu i da je... Da je taj kazan da je iz jednog dela izliven, ne možeš da izliš na drugi ležaj napravo. Ovo snimak iz dvorišta, imaš papagaja? Da, to je tukan, ja mislim. Tukan. Znači, ne sviđa ti se ovaj par iz nežga ometi to? Ne, sviđa mi se, nego treba da ga zalepim. Uklapa se dosta. Hlad, ti voliš da budeš tu pored? Nemoj biti tu pored, znaš kako Vesić prošao pored te peći. Sećam se jako dobro. Ovo, Vesić, neki specijalitet lokalno. Ne, ono. Šta imaš svižnjera? Svinjsko, ovo ti je pileće. Vidim, lepo začinjeno. Ja užasno spremam hranu, ja to priznajem. Ali trudim se ono. Ja ne spremam hranu, ne trudim se. Eto, ja i hranu spremam i sve radim. I majstori sve. I majstori sve. Šta kažeš? Ruče. Možeš od 1 do 10 kao što on sve ocjenjujem u restorane i to. Svi ću, ja ću biti zadovoljna s Janom. 9,5? Pa ja, 5,6, ja ću biti zadovoljna. Čisto onda... Lagano 7,3. Na bruska. Znate, to je to kopak. Prava krompir i mis, ja to volim. Evo ga. Hvala. Imaš svetlu to. Eto. Tu na ovaj miri zapečeno. E, sad ćemo da upoznamo Vesićeve kerove. Ja znam da ste vi njih već vidjeli kod Vesićeva u vlogovima, ali moramo da upoznamo njihov karakter, naš kakvi su oni. Šta kerova, ribice? Ribice. Ajde, ruckamo. Ajde, ruckamo. Ne. Ej, bre. Oh my god. Ovo je zvijete kera. Pa gledaj kako je. Ribica je jedini razlog zašto je padla. Ili kako je. Evo je žuta kera. Žuta kera koja je inače naranđasta. Ti si malo prolepšao. Vesiće, možemo jedan da se mijenjamo kerova. Ne znam kako ćemo, oni su navikli na svoj vodu. Vi ohla, šete na dvije noge. Gledaj ga! Šete lik na dvije noge. Upoznajte ribicu, ovo je ribici. Ovo je ribica, beogradska. Evo, ovo je mačak koji je veći od ribice. A, to je nešto opasno. Jest. Ja zbojim. Probaj digni ga kopijem. Ne, ja smijem ja da ga pipnem. Ja, da, ja ću da ga mrazim. Ja zbojim. Ćao, Tenk. Oli, jak, brate.
Teži od hlada, brate. Tuč se zove. Tuč. Ja što je težak kod tuč, znaš da je tuč težak. Šta je tuč? Livenog voždja, ono. Aj, nisi spričala žutu kiru kako valja. I kako je slatka. Ona, nju kad maziš i kad maziš ribicu isto vrijeme. Znate šta još ima nova? Šta? Vidite ovo. A sad nemamo. Sisa i mačke ima mlijeko. A, nemoj zezati. Već 2-3 mjeseca, ne znam kako to. Ona kad maziš ribicu i nju u isto vrijeme, ona poludi, ona hoće samo nju da maziš. E, vidi kako je. Da nije navika da ljudi nose. E, i onako kad je maziš, onako ovako se čuje. Uživa kao. Onako, ne znaš što je. Da, što mi jako nervira da se čuje to. Ne viš kako dođe do kreveta, moram tu dođe do kreveta. Tvoje kreveta, ha? Ribice, jako si slatka. Dođi ribice, ajde da se mažemo. Ribice, ribi, grizare. Nju, nikad ne znaš da li te mrazi ili te voli. Ribice. Da, znaš, onako izgleda kao ako, znaš kao, hoće da te kao čapi, kao s tim zubom. Znači, vjesima, ribicu, žutu keru, tuča. I koliko još mačka imaš? Belu, ima malu belu i tigra. Znači šest životinja. Dvije bele imaš. Lepa mi je nažalost uginula. I crni je nažalost uginula. Tako ja to javnost nije znala, ali eto sad. Koji ti je omiljen vesija ljubimac? Pa, žuta kjera ribica je jedan od njih dve. Sad ćemo nima. Znaš kako se zove ta mašina? Život majstorski i ona je teška. Težak. Vesiću, da li je život majstorski težak? Jest. Ja sam čitala da mašina treba da ima oko 70 kila. Pa da, prosto. Ovo, oh, bre. Jako, ovo je vis, bre. Gledamo kako se čuje kada stavljamo. Sada ćemo znati, leže. A je? Jeste, a? A, jeste. Otiše i leže. Da. Evo, stavim, ne molim, ja ću. Ovo je vis. Ne moraš ništa da gledaš, već znaš šta je problem. Aha. Evo ti, gledaj. Šta? Kada si tako mrda? Pa ne sme. Oj, pa tu nema ležaja unutra. 90% ne može. Ne voli to reći mi. Ako neko može popraviti, to si ti. Što misliš? Ja ne znam. Spak, šta će reći gazdarici? Odneli baš mašinu i ne radi. Ja mislim da kupimo novu istu tu, isti model i da ćutimo. Pa smo mi, nismo mi krivi, samo peremo veš. Nismo mi krivi, da. A šta kažemo, gde je mašina? Pa neće vam sad ići u stan da vidi gde je mašina. Pa hoće, brate, kako kupa novu. Vratit ću ja u stan. Prvi put ću imati prilike da koristim ovaj alat. Već ću, znači, bili su majstori, rekli su može se popravi, treba bude kod njih 7 dana i košta 15.000. Aha, onda može, bro. Aj, god sam majstoriš sada. Kako si ti ovo odvrnula? Full remont, a? Pa da, plastični je kaza, ne može da se otvoriti. Tu mora da se seče ovo sve. Može se popravi, ali za jebancija naš hvala. Znaš kako čudno, vidim našu mašinu iz našeg WC-a ovdje. Ali možemo probati, ono. A god se nadala ovome da kad budemo došli kod WC-a da nema rešenja? Pa, da ti kažem da jesam. Sad ćemo da vidimo. Curi nešto, vidi. Da, to je normalno. Ne možeš da razvojiš tu plastiku, pokazat ću ti posle klip. Moraš da sečaš sa fleksom, ono kako špoš zalepiti to. Znaš, tu ima temperatura, ono velika i sila, ono što izguraće napolje. Da, mrda se previše, da. Ja sam popravio dve dosta te mašine. Jedna je procurila posle godinu dana, ili tri, ne znam sad. A ova druga što sam popravio radi još uvek. Ode mašina, brate. I ti si neki majstor, nešto ti probaj. Možemo probat sutra nešto, ono. Možemo probat. Pogledajte ljudi, Amil je prešao 100k. Svaka čast Amil, da te pohvalim ovom klipu, čestitam. Šta reže? Da si onda nemoj specija. Thanks to the... Nema na čemu. Ako neko planira da otvori kanal i teško mi da dogura do 100k, samo sjavite meni govodci, pomoć ćemo, nije problem. Šal na stranu, Amir je naravno zaslužan za to što je uspio do 100k. Čak i da vas reklamiramo govodce, ja pitan da ćete lako dogurati do 100k. Ipak je Amir doneo dosta truda i rada u sve to. Je li to kraj vlogmaša govodcu? Dosta, vratim imam spa. Nije kraj, ovaj epizod, ono što kažu. Ako Vesić će ne uspio da mi popravi mašinu, ja ćemo uzeti play button, ne zaslužuje. To neće biti prvi put da krademo Vesić play button. Veske, veš mašine ili play button, nemojte sanjam.